Ovo šta mislim ovo? Ko je prošao ovo? I ko nije prošao? Pa ovo mislim da nije što Poljaci ovo nisu prošli? Pa ne može Poljaci da prođu kad je kod njih ratno stanje. Pa oni ne igraju. Pa oni ne igraju ovo. Oni nisu ovi treniraju. Pa ovi nemaju šanse ovi Norvežani, pa oni će ispasti od nas ovo. Nema šanse oni imaju oni. Oni mogu kod kuće, mi igramo prvu kod njih. Prvo kod njih, pa ne može šanse oni da dobiju ovo. Od ovih Kineza, u Poljskoj je ratno stanje od Kineza. A ovo još ovo. Što još ništa. Iduće nedelje ovo. Znači prvo igraju tamo. Crvena zvezda prvo igra tamo. Pa oni su dobri na svom terenu. A u gostima oni nemaju šanse.